Moderan objekat na preko 1400 kvadratnih metara koji zapošljava 30 radnika nudi kvalitetnu kupovinu. Veliki broj Piroćanaca od ranih jutarnjih sati čekao je u redu da se otvore vrata Lidla i pazare po povoljnim cenama. Prvi trenutak je super, tako i treba. Ono, Pirotu nije loše da bude u Pirotu malo tako. Idemo po Niš, idemo tamo, isto gužve, isto. Evo tu nam je blizu u Pirotu i tako da super za sad. Ja mislim da je Lidl pun pogodak i da je dosta jeftino. Evo, kupili smo od svega. Mislim da će biti dobro za grad Pirot. Treba ovakav objekat, cene su baš prikladne našim penzijama, a za kvalitet ništa ne znam da vam kažem. Nisam još probala, ali sviđa mi se. Na svečanoj ceremoniji otvaranja Vrpcu su presekli predstavnici kompanije Lidl i gradonačelnik Pirota Vladan Vasić. Na svečanom otvaranju nastupio je dečiji hor Doma kulture Pirot. Prema rečima Martine Petrović, rukovodioca korporativnih komunikacija kompanije Lidl Srbija, ono što odlikuje ovu kompaniju su brendovi i najbolji odnos, cena i kvaliteta. Kaže, koriste se nemački standardi provere kvaliteta. U prodavnicama ove kompanije mogu se naći proizvodi 62 domaća proizvođača, od kojih je 4 dobavljača kroz Lidl mrežu proširilo poslovanje u zemljama regiona. Definitivno smo imali dosta upita kada će se Lidl otvoriti u Pirotu i nama je to bio nekako znak da ovde postoji veliko interesovanje. Naravno, pogledali smo i prostor gde je moguće otvoriti. U skladu sa dogovorima sa opštinom takođe uspeli da nađemo adekvatnu lokaciju u smislu i određenih pripremnih radova i danas smo eto tu i otvaramo Lidl u Pirotu. Sutra je naš rođendan, počeli smo sa 16 prodavnica u 12 gradova, sada, odnosno sutra, ćemo imati 33 prodavnice sa ovim novim otvaranjima danas u Kragujevcu, Loznici i Pirotu i bit ćemo zapravo prisutni u 24 grada. Definitivno je da su potrošači dobro odgovorili na naš dolazak, da su zadovoljni onim što imamo da im ponudimo, a na nama je da svaki dan budemo bolji i da vidimo kako možemo još bolje da odgovorimo na njihove potrebe. Gradonačelnik Pirota Vladan Vasić kaže da je Lidl postao standard kupovine ne samo u Srbiji, nego i u Evropi. Kao što vidite, odmah je veliko interesovanje i gužva. Ja sam obišao unutra Lidl, zaista je po standardima kako smo navikli i u svetu, ne samo u Srbiji. Ima dosta robe i dosta robe na akciji. Mislim da je to jedan standard kupovine, standard kvaliteta i ono što je još bitnije, zaposleni unutra imaju mnogo bolji tretman nego u ostalih trgovinama, što je neki izazov, naravno, za naše druge trgovinske lance. Mislim da je ovaj objekat bio potreban gradu. 1400 kvadratnih metara kvalitetne i komforne kupovine sa pratećim parking prostorom, a sa druge strane pogledajte ovaj prostor pre samo godinu dana ili nešto više, koliko sećam kad smo ovde postavili kamen temeljac za zgrade, ljudi su mislili da ovaj prostor nema budućnost. Sada kad vidite Lidl u zgrade i čak možda i još neke dešavanja u smislu shopping centra, ovde je neki novi, mali, urbani deo grada koji se razvija, koji je takođe potreban gradu, jer grad treba da se širi. Dodaje da to što se Pirot nalazi među prvih 10 gradova po proseku plata potvrđuje da je interesantan velikim trgovinskim lancima da otvaraju prodavnice u našem gradu. Poslednje vreme stalno su nešto u zadnjih godina smatrali što južnije, što tužnije, a mi smo, čini mi se, za ovih 10-15 godina daleko iskoračili napred odnosno na druge gradove, bar u ovom delu Srbije. Standard nije nikad dovoljno dobro, uvijek ljudi žele više, ali taj neki napredak pokazuje da je u Pirotu prosečna zarada daleko veća nego u regionu, čak i u Srbiji, i naravno da to privlači trgovinske lance. Ali kažem, to nije zadovoljavajuće, treba da se ide napred i ka povećanju zarada, ali to je već pitanje za druge stvari kao što je povećanje proizvodnje ili atraktivnih poslodavaca. Vasić dodaje da postoji interesovanje za otvaranje shopping centra koji će ponuditi Piroćancima kupovinu kvalitetne garderobe po pristupačnim cenama.